Pripremila sam 2 oprane tikvice. Prvo ću iseći krajeve i zatim ću tikvicu iseći ovako uzdužno na kriške. Evo ovako ove debljine. I tako ćemo iseći sve tikvice. Isečene tikvice poređat ću ovako u činiju, pa ću ih malo posoliti i tako ću redom ređati sve tikvice. I tikvice ću ostaviti da odstoje 15 minuta da puste svoju vodu. Izrendat ću 100 g tvrdog sira na sitnije rende. U činiju dodajem 50 g brašna, 50 g prezli i sve ću to promešati. Tikvice su odstojale i pogledajte koliko su pustile vode. I zatim ću tikvice dodatno prosušiti sa krpom. I tako ću odraditi sve tikvice. Osušila sam tikvice i zatim ću u činiju uliti 4 jaja. I umutit ću jaja. U umućena jaja dodajem vrlo malo soli, dodat ću bibera pola kašičice, kašičicu belog luka u granulama, kašičicu crvene slatke mlevene paprike, pola kašičice suvog organskog začina, a kako sam ga napravila ostavit ću vam link ispod videa. Pa ću sve ove začine promešati. I na kraju dodajem 100 g rendanog tvrdog sira i sve ćemo to promešati da se sjedini sa jajima. U tiganj ću sipati ulje da prekrije dno i sačekati da se zagreje. Dok čekamo da se ulje zagreje, pripremit ćemo tikvice za pohovanje. Umačemo prvo u jaja i sir. Ovako sa viljuškom malo se pomognete. Onda idemo u brašno i prezle. I zatim opet u jaja i sir. I završavamo u brašno i prezle. I pripremljene tikvice spuštamo na ulje i pržimo po 3 minuta sa obe strane. Tikvice okrećemo na drugu stranu i nastavljamo da pržimo još 3 minuta. I nakon 3 minuta prženja izvadit ću tikvice na tanjir obložen salvetama. I tako ćemo dalje ispržiti sve tikvice. I evo, tikvice su gotove i sada ćemo ih poslužiti. I evo, poslužili smo tikvice. Vidjeli ste kako se veoma lako i brzo pripremaju, a izuzetno su ukusne. Poslužite uz omiljeni umak i salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!